Utorak, 19. septembar. Još koji dan leta je ostao u kalendaru. Nevreme i kiša su nas podsjetili da je vreme da se pripremimo za jesen. Srbija je slavila medalju naših košarkaša. O tome će istorija pisati već od narednog leta, a u arhivima sada piše i da je na današnji dan, 1814. U Požeškoj naphiji u Srbiji počela Hadži Prodanova buna. Ustanak se proširio i na Kragujevačku i Jagodinsku naphiju, ali nije dobio podršku Miloša Obrenovića koji je smatrao da je ustanak preuranjen. I pored obećanja da će ustanicima biti oprošteno, Turci pogubili oko 300 ustanika. 1914. počela bitka na Mačkovom kamenu u Prvom svetskom ratu. 1928. Parobrod Vili, prvi animirani crteni film u kom se pojavio Mickey Mouse, prikazan u njujorškom bioskopu Koloni teatar. Dobre vesti su ono što nam treba i za početak dana. Počinje naš jutarnji program. Voditelj je Milan Srdić. I dobro jutro, dobro nam došli u jutarnji program. Počeo je dan, iako izgleda da još nije svanulo, ali ubrzo će, za koji minut, u petak 22. septembra dolazi nam jesen i teoretski tada bi obdanica i dan trebalo da traju isto, a tek za mesec dana vraćamo se i zimskom računanju vremena, tako da će već sutra ili preko sutra i bukvalno biti mrak u vreme početka jutarnjeg programa. Tanja, Simo i Ana su sa nama ovoga jutra. Preslika iz Beograda, iz Renjanina, ono o čemu se radujemo već nekoliko dana. Srebrni košarkaši vratili su se iz Turske, od aerodroma Nikola Tesla preko hotela gde su kratko odmarali i dočeka ispred Skupštine Beograda i čuvenog balkona. Hiljade navijača bilo je spremno da čeka i satima pozdravi naše sportske junake. Bogdan, Bobi, Stefan, Lučić, Gagi, Vasa, Ognjen i Štimac, Mačvan, Bičević, Lazić i Gudurić i nekada veliki as, a sada trenerski mag, Sale Đorđević, pokazali su da ne postoje reči ne može, da su problemi i prepreke samo posticaj za veće napore i bolje igre. O tome ćemo još govoriti u emisiji, a ni danas neće biti kraj naše košarkaške priče. Kao što bi rekao Muta Nikolić, pomoćnik trenera naše košarkaša, sve je to normalno. Čestitke Orlove još jednom. Vraćamo se našim reporterkama i reporterima. Prvo Tanja koja je stigla do Beogradske kvantaške pijace i pitamo je ima li ovako rano kupaca i šta se kupuje, Tanja? Dobro jutro. Ovo jeste vreme kada na veletržnici ima i kupaca i prodavaca. Najviše se traži paprika i paradajz. I, na primjer, cena jedne ovako lepe i zdrave paprike po kilogramu je 50 dinara. Ali, pored mene je Gordana Blagojević, ona je proizvođač i ja sa njom razgovaram ovoga jutra. Gordana, dobro jutro, odakle ste? Dobro jutro, iz okoline Leskovca. Kako ide prodaja i da li su domaćice zainteresovane kao i prethodnih godina? Pa nije kao prethodnih godina, ali ima zainteresovanih domaćica koje dođu. Najviše vikendom se traži crvena paprika, ali ovako preko nedelje. Koliko se najviše traži? Koju količinu najviše kupuju? Pa do 100 kg najviše domaćice kupuju. Kakav je rod bio ove godine? Pa suša je bila, rod je malo omanuo, ali ima ponovo roda dobar. Koliko možete dnevno da prodate? Pa oko 2-3 tone paprike. Sada mi recite, evo ovde imamo ispred vas i kornišoni, i paprika, i paradajz. Ajde da vidimo koje su cene. Cena kornišona je 50 dinara, paprika je 50 dinara. Paradajza je s otvorenog polja do 50 dinara, a folijski je nešto malo skuplji zbog proizvodnje. Htela da vas upravo pitam, jer ovde imamo i dve vrste paradajza, dakle jedan je iz plastenika, jedan je sa otvorenog polja. Prepoznajemo onaj koji je sa otvorenog, a koji je slobodno pokažite rukom. Paradajz folijski je sa peteljkom i po tome se najviše razlikuje. S otvorenog polja se bere bez peteljki, to je ovaj ovde paradajz. Razlikuju se po čemu? Razlikuju se po ukusu. S otvorenog polja je mnogo ukusniji, a lepši je folijski paradajz. I sada nam recite za kraj, stiže, op, to ćemo sad mi da pokupimo, stiže kupus, je li tako? Koja će biti cena kupusa? Pa ne zna se još, trenutno je kupus 30 dinara, ali ja mislim bit će mnogo jeftinije.
Paprika za turšiju i karfiol? Karfiol je oko 100 dinara, ali to biće mnogo jeftinije, ali nije još uvek stigo dovoljno. Poslednje moje pitanje je, vi ste domaćica također, kako ste pripremili zimnicu? Pa pripremit ću mnogo kasnije, sad mi je prodaja na prvom mestu, pa onda zimnica. S obzirom na to da ste iz Leskovca, recite nam neki tajni recept za dobar ajvar. Dobar ajvar je samo od pečene paprike crvene i ništa više u njemu. Hvala vam za razgovor i na informacijama. Evo toliko za ovo javljanje sa Veletržnice. U Beogradu je jutro sveže, trenutna temperatura 14 stepeni. Milane. Tanja, hvala i tebi i tvojoj sagovornici. Dakle, čuli smo za koliko se prodaju stvari za zimnicu i treba razmišljati i o tome. A dva dana posle olujnog nevremena koje je protutnjalo Srbijom, još se saniraju posledice. Pitamo našeg Simu, imali štete na Banatskim poljima i da li su na kratko prekinuti radovi? Dobro jutro. Milane, dobro jutro iz Ravnog Banata. Na svu sreću na poljoprivrednim usevima, poljoprivredni proizvođači kažu, oštećenja nije bilo. Ali 10 litara kiše koliko je palo tog dana, ja se nadam nakratko zaustavilo sve obimne jesenje radove. A kada je reč o radovima, recimo da je žetva suncokreta završena. U toku je žetva soje i vađenje šećerne repe. Ipak najvažniji posao koji očekuje ratare ove jeseni svakako je berba kukuruza. Od 90.000 hektara rod je do sada skinut negde sa 40% ovih površina. I ipak ono najvažnije što pred ratarima ove jeseni svakako je i jesenja seta pšenice koja treba da se obavi na površini od 45.000 hektara. Vremena je malo, posla mnogo. I ono što najviše muči ovdašnje ratare, celo leto gledali su u nebo da vide da li će biti kiše, a sada gledaju u nebo u te iste oblake da li će biti kiše da ne mogu nastaviti sa svojim jesenjim radovima. Nikada našim ratarima, Milane, ugoditi. Mi se ponovo vidimo za pola sata gdje ćemo pričati o tome šta je štete prouzrokovala na ovom području u seoskim sredinama. Milane? Hvala, pozdrav za Zrenjanin za sada. Polako privodimo ovo leto kraju. Čuli smo, bilo je i nevremena. Kakav će dan biti pred nama i šta nas očekuje do kraja ove sedmice, to zna naša Ana Reljić. Dobro jutro, Ana. Dobro jutro, Milane, i tebi i kolegama reporterima i naravno svim našim gledaocima. Dakle, tokom dana doći će do postepenog pada vazdušnog pritiska u celoj Srbiji. Tako da nas već posle podne u celoj zemlji očekuje kiša, pljuskovi praćeni grmljavinom, ali i pojačan južni i jugoistočni vetar koji će na području južnog Banata povremeno biti i olujne jačine. Dakle, temperatura danas od 22 stepena na severu do 30 stepeni na krajnjem i jugu Srbije. Kao što vidite, u većem delu zemlje trenutno je umereno oblačno, već ponegde sa slabom kišom. Jutarnja temperatura u ovom trenutku najviša je u Beogradu, Negotinu i Nišu 14, a najniža u ovom trenutku je naravno gde drugde nego u brdsko-planinskim predelima, tačnije na Kopalniku, gde je trenutna temperatura samo 9 stepeni iznad nule. U Beogradu jutro umereno oblačno, takav će biti i dan. Kasno posle podne u večernjim satima i na širem području Beograda se očekuje kiša, pljuskovi, grmljavina. Najviša dnevna temperatura u glavnom gradu danas će biti 26 stepeni. Prema prognozama meteorologa, sve do petka u Srbiji biće oblačno vreme, kišovito, najavljene su čak i obilnije padavine. Do petka u našoj zemlji temperature i ispod prosečnih vrednosti. Sa opštim vremenskim izveštajem mi se vidimo naravno u pola sedam. Milane. Hvala, Ana. Vidimo se dakle sa Anom Reljić kasnije. A do 9 sati u jutarnjem programu gledate i sledeće. Kako je Sandra, devojka koja je imala transplantaciju pluća, odlučila da organizuje pešačke ture i pomogne sebi i drugima. Kako izgleda solarna kuća kojom će se naši studenti predstaviti na sajmu koji se organizuje u Dubaju? Sa vrhunskim stručnjacima razgovaramo o tome zašto je važno otkriti na vreme aneurizmu, grudne i trbušne aorte. Nova akcija policije pod nazivom Čuvaj se, u kojoj ljudi koji su posle saobraćajnih nesreća postali invalidi, iskrenom pričom pokušavaju da daju važnu poruku vozačima.
Naši muzički gosti pre 9 sati biće članovi grupe Podignemo stupove, a za sam početak emisije potpuno drugačiji zvuk. Za nekoliko minuta prelistavamo i dnevnu štampu za danas. Dobro jutro.